Žarko, postali smo i geopolitički analitičari. Naše misije su se pretvorili u analizu geopolitike. Bićemo i na kraju recepte ćemo ovde domaćicama da šaljemo odavde kako smo krenuli. Šalim se. Da, dobro, veliko životno iskustvo i radni vek koji si proveo u službi svakako ti daju za pravo da govoriš. I moje obrazovanje koje je bazirano na bezbednostnim problemima i školovanje. Eto, daje mi nekada za pravo da komentarišem nešto što je bilo i van moje struke koju sam radio i koju sam živeo na kraju krajeva. Primao platu i sad uživam penziju i tako dalje. Kako je sada bezbednostna situacija kod nas? Pitam te to u kontekstu onoga što se dešava na Kosovu i Metohiji. Mi vidimo da se zateže to uže, vidimo da Priština radi šta god želi, bukvalno kao da mi kao da nemamo više nikakve instrumente da bilo šta učinimo. Sem da pozivamo na maltene da idemo da se žalimo onima koji su dali slobodu Prištini da radi šta hoće. Pa nažalost tako je. Apsolutno si Pavke u pravu. Mi jedino od koga sad neku pomoć možemo da tražimo da bi se zaštitio preostali dole srpski narod koji živi na Kosovu i Metohiji, da tražimo pomoć kao što smo sad evo videli kad je bio ovaj Stoltenberg u Beogradu, bukvalno je Vučić to i rekao, da jedino šta očekujemo od NATO pakta, od tog, da kažemo, anglosaksonskog sveta je da budu efikasni, eto, u zaštiti tog našeg naroda dole. Jer mi nemamo nikakve pravne ingerencije nad našom južnom pokrajine. Bukvalno izgubili smo ih onoga dana kada se naša vojska i policija povukla sa te teritorije. Što se tiče generalno gledajući bezbednostnu situaciju u Srbiji, ona je po meni zadovoljavajuća. Jer čim ti decu možeš da pustiš napolju sama da se igraju do kasno u noć, da idu gradskim prevozom u školu, da se vraćaju iz škole, izvinjavam se. Znači da je naša situacija bezbednostna, što se tiče javne bezbednosti, da nije loše, da je dobra. Ali to nije samo zasluga bezbednostnih službi, nego jednostavno stvar je i mentaliteta našeg naroda. Mi imamo još tu neku empatiju jedni prema drugima. Imamo ta, naravno, iskakanja kao što je bilo ova sumanuta ubistva u Ribnikaru i u Mladenovcu, ali to ne može čovek povezivati direktno sa nekim kriminalom i tako dalje. Nažalost, toga je bilo i biće, ne samo u Srbiji, nego i u drugim zemljama